kako sam prvo pisala, bila sam dobro, dragi deda Mraze, bila sam dobro ove godine. Ako misliš da zaslužujem nešto, ti mi pošalji. Sve je bilo u tom nekom smislu. Nikad nisam imala neke specijalne, posebne neke želje, nešto da izvoljevam. Mislim da to sve valjda zavisi od vaspitanja, ne znam.